Svi su otišli, ja? Da. Da, pa nije neko stanje. Sad ćete vidjeti gore, sine. To je od ovoga, tu za devače, suvlasnik. Sad ćeš vidjeti gore, sine. Možete. Mogu, polako, sine. Čekaj, cijela zgrada se ispraznila, jel? Pa da, nema niko, samo ja i ovaj Siniša. Svi su otišli. A s kim živite vi? Sa Sinišem, tu da sam neko od njega postakle. Evo, to sam slučaj što je pao dole, beton to. E, ima nageta, si ne pazi. Vidim da. Pazi sad tu gdje si, ne molim ti. A šta sam objavili, kako je stanje zgrade? Da se može malo uporedilo, a bolje ikto nego. Vidi, sine, gore pazi. Aha. Pazi, sine. Ajoj. Da, sine. Ajoj. Ovo ako bude kiša padala, to će biti veliki problem. Da, znam, sine. Joj. A šta ćeš, sine? Čak se... A više ovo sve, sine. Da, to je sve otpalo, to je... Da. To je sve otvoreno, grede. Da, sve, sine, pa i ovdje. Ajoj. Ma užas. Ajoj, da. A šta ćeš, sine? Gledaj ovo gore. Šta ćeš? Ovo je... Aha, tu imate bar za oprat. Sine, unutra. Da, samo... Nije to naše, ovdje je naše, sine. I ovo je puklo. Da se jedva... Čudo, ljudi moji, ovo se moraš sagnuti pogledati. Sagnuti dušu. Ajde. Dobar dan. Odite. Hoću, samo trebali bi držati samo mali razmak zbog mene. Aha. Ma nemojte se ljutiti, molim vas, ali... Da, moram. Vi ako ste doma, super, ali... Držimo razmak, zato jer ja šećem. Evo, samo da ljudi neki... Sine. Da ljudi neki vide gdje se živi, ne? Kako se živi. Plafon vidi, sine, sve je to otišlo. Aj, da. Užas. Da. Znači tu živite vas dvoje, jel? Ona krevet, ja ovdje dole spava. Vi spavate tu? Da, sine. Radi kuka ne mogu ja drugačije. Da. Baš mi je žao, ne znam šta bi rekao. Zašto se niste do sada javili ranije? Niste mogli naći? Stid me, sine. Nema, šta biti sram? Gospođo, mi smo tu mladi da... Sam da tepih isto, za kujnu isto. Pa ja ću vidjeti šta se može, tu se može dosta stvari vama Deka, tu donirat, sam deka, sine, jer nemam. Da. Nemam, vidim da sam ovo pomećala. Razumijem, da. Šta da radim kad nemam, sine? Dosta smo u tim ovrhama i... Ja sam beskućnik, on me prima kod sebe i tako. Aha. Radimo na tome da nju maknemo sa ceste. Trebali ste ranije javiti, ima ljudi, ima znači i robe i deka i svega. Hvala, sine, puno. Nismo nikad išli za tim. Ja ću ovo, ako se vi ne ljutite, mislim, Može, ako sine. smijem objaviti i nešto organizirati, tu se može puno stvari vama doneti, ako trebate robe ili nečega, ne? Dobro, ja ću sad otići doneti ove stvari, vi ne morate ići, vama je teško, samo vi stojite tu. Onda ću ja sjesti. Ne treba, ne, ja imam Hvala, 2 vrećice. Da ste rekli da vas je dvoje, donio sam 1 obrok. A dobro, hvala ljube Dunebra, Bog mi te. Eto, ne znam što bi rekao. Mislim, da bi se uopće ušlo, da se sagnuti. Eto, vidite koliko je ulaz. Znači, sam ja 1,86 m, 1,5 m. To je, nemam vjerovati gdje ljudi kako žive, zgrada se ispraznila. Sad loše izgleda, još buka pukla tu, vidjeti se ovim slikama. Ništa, idem donesti stvari, samo mi je žao. Ma ne da mi je žao, nego me je... Ne znam kako bi iskomentirao. I suzdržao se da ne pustiš suzu kada vidiš nešto gdje ako ljudi žive. Zahvalni na svemu, na najmanje.